тихо себе. Знаю, Тодоре, как вони б знав. Мучуєте совість. Stajao si tamo i gledao, nisi se ni pomirio. Kad čovjek učini nešto dobro, to drugim ljudima ništa ne zna. On uvijek nađe način da me pronađe. Halo, Ranko. Haris ovdje. Mene samo muči, jer to bilo uludo. Jel vidiš da hoće da se osveti? Znaš koji je danas znao? Znam. Čekaj, gdje ćeš? Ej! Kamen kad baciš u vodu, nešto se desi. Pojave se oni krugovi,